Ono što očekujemo, a nadam se da će na tenderu biti ponuđača za česmu Buševica, to je čini mi se česma koja je posebno bitna za ovaj naš grad, možda najveća, trebalo bi da bude i najlepša, i pokušat ćemo da tokom jeseni izvršimo rekonstrukciju, potpunu rekonstrukciju ove česme, da ona dobije neki stari sjaj, da bude još lepša nego što je možda nekad bila, i postupak je u toku. Znači, projektna dokumentacija, saglasnost i Zavoda za zaštitu spomenika, mnogo toga ima papirološko što treba da se završi, ali kažem i vremenski vrat bi najviše odgovarao septembar mjesec za te radove na česme. Ja se nadam da ćemo te rokove uspjeti da ispoštujemo.